Ljudi moji, kakva bi to tradicija bila da ne snimim bukvalno Get Ready With Me za novogodišnju noć i ogovaranje prethodne godine. Tako da, dobrodošli u taj video. Ovo je look koji ćemo danas raditi, kreirati. Klasičan je, ali naravno mi možete dodati šljakice i tako dalje, šta god želite. Tako da, hajde polako sada krenem sa šminkanjem. Inače, moram naglasim licu u kao stanju, tako da ću iz tog razloga koristiti ovaj Narsov pudr koji je jači. I s obzirom da mi se dosta teže blenda, miješat ću ga sa ovim Revoxovim serumom. Inače, ovo je kao dnevni serum, ali čekam da ih dana kupim kao noćni pa da vidimo. I vi znate to običaj da kada se ovakve vide da komentarišem godinu iza nas, tako da to ću mi raditi. Ljudi moji, znam da sam poprilično kritično, ali imala sam poteškoću sa pudrom, to je da sam stavila previše, mi se bukvalno sve slilo, tako da sam morala da reagujem. Tako da uglavnom to nam je što nam je. Ne znam, polako da krenem kao da ocenjujem ovu godinu. Ja sam neko ko kad su u pitanju neparne godine baš nema sreće i to mi je godinama bukvalno neka činjenica, ne znam. Ali ova godina mi je zaista bila odlična u svakom smislu, pogotovo što se tiče i uspjeha na poslovnom planu i ne znam što se tiče putovanja i svega. Ne želim da komentarišem što se tiče ljubavi, ja sam neko ko zaista nema sreći kao samo je preskačem, jednostavno. Prestala sam već godinama da se molim da svake godine imam sreću u ljubavi jer kao znam da od toga nema ništa. Tako da ne znam, što se svega ostalog tiče top, što se tiče ljubavi jebi ga. Tako da iskreno ne znam šta bih vam rekla, osim da jedna stvar ove godine koja me onako najviše oduševljava je činjenica da sam bila u Azerbejdžanu. Bukvalno ne znam kako da vam objasnim, ali ja sam bukvalno presrećna što sam imala tu priliku da odem tamo, jer znam koliko sada mojih drugara bi dali bukvalno sve na svetu da odu tamo, jer kad su vidjeli slike bukvalno su oduševili, moja porodica isto i što sam stekla tako ok ekipu ljudi oko sebe i ne znam, ove godine sam upoznala baš toliko ljudi da ja vama ne mogu da opišem i bukvalno sam imala toliku sreću da su većinski sve to dobri ljudi i dobre osobe. Tako da sam tome tekako zahvalna. Ali što se tiče, ja ću krenem kao od nekog početka. Inače što se tiče ove godine moram kažem da je ona meni krenula negde tako 11. 12. januara, nemam pojma, kada sam imala ispit iz G3-a i sada ko studira na filološkom turski zna da je druga godina najteža i da je ispit G3 bukvalno najgori ispit koji može da se desi u životu. Tako da sam bila poprilično uplašena i baš sam se spremala i nisam znala šta da očekujem. Ali uspjela sam da položim i u januaru sam jedina svog smera položila kompletan ispit i usmeni i pismeni. I nekako jako sam zahvalna tobi s obzirom da su bili trenuci na tom ispitu kada je bukvalno profesorka mogla da me obore za neke gluposti svoje, koje sam lupala, bože moj, ali nije pustila me. Dok drugarica koja je bila sa mnom baš i nije bila te sreće, tako da što se tiče toga zaista sam prezadovoljna i ne znam, iskreno, jako mi je drago što sam ja godinu uspjela da drugu godinu očistim u julu mesecu. Također, s druge strane, ove godine sam prvi put u životu pala ispit. Znam da će to zvučati suludo, ali ja sam bukvalno ljudi moj štreber i kada su u pitanju ispiti, to se spremam po 2-3 mjeseca ranije i nekako ne da nisam šta prepuštam slučaju. Sada sam malo kasnije krenula sa spremanjima, vidjet ćemo kako će to sve izaći, tako da se nadam najboljem. Ali, ne znam, kada sam pala taj prvi ispit, ja vama ne mogu da opišem bes koji sam ja osjetila. Ja sam neko koji je lavo horoskop i koji je jako takmičarski nasilni i tako dalje, volim da pobeđujem, volim da budem najbolja. I kao da položim neko drugi, a ne ja, meni je to bio smak sveta. Pogotovo ja koja zaista turski znam i koja se time bavim od rane mladosti. Ok, sad glupo zvučalo, ali da, tako da naučila sam lekciju da nekad u životu ne može sve biti po našem i da su ti padovi dobri jer kao posle me motivisala da položim. Ja sam imala veći strah, ali bukvalno sam ga položila bez problema. Onda s dosta putovanja, što se tiče tih putovanja ljudima ja ne znam šta vam kažem, s obzirom da gdje nisam bila pravo u Milanu. Što se tiče Milana nisam se baš, nije me baš oduševio, da budem najiskrenija, očekivala sam mnogo više, a ne samo do Milare na Šentu centru. Nekako mi nije bilo to. I ne znam, nekako baš što se tiče Milana sam se razočarala i iskreno, da li bih išla ponovo, pa i ne baš, ali planiram neko putovanje u Milano da bi se vidjela sa Đulijom u
martu mesecu, ali ćemo vidjeti još sve. Inače, onda nakon, dok sam vidio Milanu, još smo neke fakultative, Jeka i ja. Inače, da, otkrila sam prijatelja za putovanja, to je moja Jelena, drugarica iz srednje škole. Iskreno, Jelena je bila posljedna osoba koja bi mi pala na pamet za neko putovanje, s obzirom da Jeka i ja smo uvijek bila nekako takmičarski nastrojene, jer smo i on i ja bile najbolje u razredu u srednjoj, tako da uvijek smo se nekako prepirale, ali mogu da kažem da mi je to sada bukvalno, ljudi moji, ali bukvalno kada kažem, to najbolje drugarica za putovanja. I pored toga, ne znam kao, šta bih još mogla reći? Da, otišla sam u Genovu, inače ja sam žela da idem u Turin, jer kao znate, ja sam fanatik Juventusa i to ponavljam iz videa u video, inače ja tražim ovde proizvode. I nekako, Jelena me ubedila da odem u Genovu. Iskreno drago mi što me ubedila jer sam bukvalno imala predivno vreme u Genovi i baš mi se dopala i iskreno u Turinu ću otići drugi put, ali Genova mi je baš ono top. U Portsku su vratili u outlet, ništa specijalno. I onda, ne znam, i da, sutra smo otišli na jezero Como. Što se tiče jezera Como, ja sam neko ko obožava jezero Como i meni je bukvalno bilo želje da odem tamo i bukvalno mi je san da se udam na tom jezeru, iako znam da od toga nema ništa, ali kao nada posljednje umire. Tako da, ne znam, kad sam otišla tamo s ljudi moji, očekivala sam ono sve što vidite na Reelsevima, na Instagramu, bukvalno nisam dobila ništa od toga. Tako da, ne znam, bukvalno baš mi se pokvari utisak, ali ja idem time da smo sad vidjeli neki drugi gradić na tom jezeru, ne u taj koji smo trebali da idemo. Tako da, ne znam, vidjet ćemo, ali dajem još jednu šansu u jezeru Como. Inače, ja pretjerujem malo sa ovim rumenilom jer volim tako i pogotovo što je novogodišnja noć. Mislim da bi bila baš fora kao da budete rumeniji. Ne znam, ja sam neko zaista voli da bude jako rumen i dopada mi se cijel taj vibe. Inače, želim da ispravim ovu četkicu koja se još nije osušila. Bukvalno sam je oprala pre 2 dana. Kao šta je ovo? I sada ću isprobati kakva je, s obzirom da mi je moja najdraža sekica uzela sve kontur četkice. Tako da, ovo mi je jedina preostala stvar. Šta sam želim da kažem? Da, već sam rekla na početku, highlight ove godine mi je definitivno Azerbejdžan. Što se tiče Azerbejdžana, ljudi moji, ako se u prilici, molim vas, odite, posjetite. Bukvalno, grad je, Baku je mali Dubaj i bukvalno ljudi su top, kultura je top, imate dosta toga da vidite i nekako, ja sam mislila da mi je Istanbul najomiljeni grad i jeste kao, ali Baku je definitivno grad u koji želim ponovo da odem jer me je oduševio. Također, ove godine sam nabacila dosta kilograma, baš sam se ugojila zbog stresa oko tog ispita, ali bože moj, šta da radimo. Mislim da nisam ni prva ni posljednja, inače da, tu mi je četica. I bukvalno pokušam da skidem bezuspešnu kilažu, ne ide mi, ali bože moj, naći neki već način jer bukvalno ne nerviram sebe jer mi je guzica ogromna. Tako da, inače, WTF, šta je ovo? I nešto sam zahvalna ove godine na zdravlju, na tome što mi je moja porodica omogućila da mogu da putujem i da upoznam van Azerbejdžana i van stipendije. Također, bila sam u Španiji na moru. Bila sam bukvalno ove godine prvi put u Španiji. I nekako, moji roditelji su, ne znam da si vaši takav tip roditelja, ali moji su bukvalno takav tip da kada pronađu jednu lokaciju koja im odgovara, ne menjaju šta god da se dogodi. Tako da, moji roditelji su takvi, onda ja otkad znam za sebe cijel život, bukvalno cijel život, letujemo u Baru ili Budva, nemam pojma. Tako da, moji roditelji baš što se tiče toga ne menjaju. Pogotovo moj otac, tako da ove godine ne znam kako sam uspela da ga natjeram da odem u Španiju, jako mi je drago zbog toga jer se čovjek oduševio i isto sljedeće godine planiramo da idemo u Španiju, tako da ne znam, bukvalno Španija mi je postala najomiljenija destinacija, samo je pravo što se dosta putuje, okej, i budem baš umorna što se prolazi kroz Francusku, jer ja sam inače i ranije bila bukvalno hejter Francuske, ali sad sam još veći jer su Francuzi katastrofa bezobrazni, nekulturni, drski, misle da su najpametniji, meni to jako nervira. I nekako zemlja je jako pravlja kao
Kad su ljudi takvi, očekujete ne znam ti ni ja šta, a bukvalno zemlja, ljudi moji, prepraljava. Inače, sačekaj da stavim senku i sve ostalo, pa neću delovati bukvalno kao mrtvak, s obzirom da je ovaj puder baš u tom fazonu. Inače, u pitanju je ovaj Narsov. Njega sam uzela na aerodromu kad se vraćala iz Azerbejdžana. Iskreno, sada mi je žao što nisam uzela Mekov, jer se ovaj baš teško blenda, ali kao jebi ga, to mi je što mi je. Inače, što se tiče olovke za obrve, koristim ovu neku Essenceovu, s obzirom da sam kupila kao alternativu dok mi Nina ne vrati moju Revolutionovu koju si ja doslovno kunem. Mada ja olovka je okej, tako da ako tražiš dobru olovku, preporuke i za ovu. Inače, da, ne znam što bih dalje rekla. Što se tiče Španije, hrana, top, osoblje, top, hotel u kojem smo sjedili bio top, imate vlogove pa možete ogledate, također moj Monte Carlo. Bukvalno je ostavio najveći utisak na mene, jer je grad, mislim, fenomenalan. Znači, ne znam vam šta kažem, bukvalno i pogled koji se pruža na njega, s obzirom da sam išli kao, to zove onako vila, nemam pojma, taj deo grada, i pogled koji se pruža na grad je nevjerovatan, pogotovo noću kada gledate sve te jahte kako svjetluci, bukvalno top. Što se tiče Nice, u Nici smo bili od 10 do 12, tako da nemam neko mišljenje. Nesiguran je grad, to mogu da kažem, baš sam se, nisam osjećala bezbedno u njemu, ali kao, može moj. Ali što se tiče Španije, top. Bili smo u Barceloni jedan dan i tu je nastao kompletan džumbus i to najviše mrzim kod porodičnih odmora, jer ne idemo dugo i onda se svi posveđamo. Da, mi ne znam da li tako kod vas, kod nas je boga mi tako bilo. S obzirom da sam ja žela da idem da kupim neke Gucci patike, u pitanju su Gucci Flash Track, i štedila sam pare za njih, znači štedila sam i žela sam da ih kupim. I ko je gledao unboxing video, bukvalno ste čuli da sam čak i sanjala da sam našla taj outlet i da sam ih pitala za te patike, da su mi rekli kao, ali izvinjavamo se, prodate su, nema ih više. I ljudima je to se dogodilo, prodate su, znači ja sam poludila, bukvalno sam poludila, jer te patike su, bile moj život, sanjim ih od kako su izašle. Ali, bože moj, ja bi ga više neće proizvoditi, to me najviše boli. Ali, kupila sam zamjenu, to je moja druga najveća kupovina, s obzirom da mi je prva najveća markirana, kao prva brandirana stvar mi je MCGM haljina koju sam nosila na svojoj maloj maturi. Ovo mi je kao druga, ma ne znam da računam Bognerove patike, tako da iskreno ne znam što da kažem. Ali iskreno, ljudi moji, baš sam se oduševila kada sam ih kupila. Iskreno ne nosim ih toliko, ali ne znam, sama činjenica, ja vam ne mogu da pišem taj osjećaj. Ja sam neko ko je bukvalno opsjednut sa tim markama i ko živi za to. Tako da, eto, verovatno iz tog razloga. Inače, kao senku stavljam ovu Revolution paletu, jer sam svoju Kylie zaboravila u Beogradu. To nisam zaboravila, namjerno sam osvila da je Nina ne bi ponela u Crnu Goru. Kako sam je fina sestra. Inače, uzela sam ovu paleticu da bih mogla da se gledam. Ja ću sada iscrtati eyeliner. I ne znam, što se tiče ovog kao make-upa, ljudi moji, nemojte očekujete nešto full, jer ja sam tip osobe kojoj ne stoji takva šminka. Znači, što je jednostavnije na mom oku i to je bolje. Tako da, zanemarite ovo šuškanje, molim vas, jer sam svu šminku nakupila ovde u ovo, tako da vadim i tražim. Tako da, ne znam što se stala kažem. Da, za šminku. Ja nisam nekako me, bukvalno ste otkrila ove godine da meni ne stoji šminka toga tipa da se nešto sada preterano mackam i tako dalje. Mislim, oči da mackam nešto preterano, jer bukvalno mi ne stoji i nekako moj jako čudno izgleda, tako da idem na klasiku. Inače, sad sam uradila malo deblji eyeliner s obzirom da je kao Nova godina. Znači, ne znam što vi planirate za Novu godinu, ali ja sam jednom za Novu godinu izašla. To je bilo 2020. Za doček, tačno 2020. sa Banom i Silom. I ljudi moji, onda je usledila korona. Tako da sam ja onda shvatila da pošto ja ne izlazim inače tokom cijele godine, da izlasci za mene nisu, jer kao ne želim da me neka nova pošast poput korone snađe. Tako da bolje da maksu za ovaj osjećaj kod kuće. Inače,
ja bih rekla da je dobro. Samo da pronađem četkicu, s obzirom da skinem ove linije. I ne znam što se još htjela kažem. Da, ne znam što se još htjela kažem, ne pojem. Bukvalno vam kažem, godina nije bila još kao toliko specijalna. Bila je za divno čudo dobra. Sad, kakva će biti ova prestupna, vidjet ćemo, s obzirom da moja porodica baš ne voli prestupne godine jer nisu imali baš najbolja iskustva, ali vidjet ćemo. I da, u ovoj godini želim da sada još više putujem i da posjetim još više lokacija. Ove godine mi je želja Lisabon i to sam rekla da ću da vidim da odem kako znam ime. Znači, skinuo mi se eyeliner, upit ću se. Znači, ja ću ovako izgledati kao jer, eto, jeste. Znači, ovaj make-up look sam nosila kada sam recitovala i bukvalno mi je to najomiljeniji make-up look ikada. Tako da to ćemo sada i uraditi, bukvalno isti takav make-up look, samo što sam promijenila puder, inače koristim L'Orealov. Tako da ne znam, što se tiče ove godine, Travel Slime sa Marijom, ali mi je profesor danas zakazao upis ocena, tako da koja vjerojatnoća će se ići do sutra uveče, ne znam. Tako da mi je rezervna varijanta da prespavam novu godinu, što će se vjerojatno i desiti. Ili da proslavim sa mamom. Mada mama je uzbuđena da slavimo nas jer jako dugo nisam imala na mom-daughter time. A sada ćemo napokon moći jer ono, tata nije tu, Nina nije tu i ne znam za vas, ali ja i mama se bukvalno najbolje slažemo i najbolje se razumemo. Tako da, nemam pojma, vidjet ćemo. Želim još da planiramo napred, jer ovo smo Marija bukvalno bili isplanirale i ljudi moji, tako su se dogovori sklopili i napravili da je sad toliko glupo što je sve propalo, jer kao ja ne kapiram ove idiotske profesore koji zakazuju bukvalno 30. upis ocena. Mada ne znam, naše fakultetu, barem na mom smeru, mi niti imamo kolokvijume, niti nas uslovljavaju baš toliko za prisustvo, što mi je ono kao totalno ok, jer ja sam malo neredovna što se tiče odlazaka na fakultet, moram da se pohvalim. Tako da, bože moj, mislim kao idem na predavanje, ali na vežbe baš i ne, jer kao smario me. I sada kada sam završila oči, uzet ću neku šljakićevu senkicu, stavim u oka. Što se mene tiče, vi možete staviti i neku jaču, meni jednostavno ne stoji na mom oku i to je to. Ja ću uzeti ovu paleticu Wet n Wild što mi je kupila Jax i uzet ću ovu neku šampanj nijansu. Inače, ovu paletu sam nenormalno mnogo koristila pre nego što sam dobila svoju Kylie, tako da imate sve preporuke za nju i ja ću staviti ovdje malo u ugao. Tako da, jako lepa senka i baš mi se dopada i jako lepa je pigmentovana i ne rasipa se, što mi je jako važno. I što se tiče ove senke za zacrtavanje eyelinera koji koristim za ove paletice, isto je top. Jer se bukvalno ne rasipa, to me najviše nervira kada su eyelineri u pitanju. Jer koja se pomoći mi se odradim i onda mi se sve razjebe jer mi se eyeliner spusti se, nemam pojma. I u ovoj godini sam shvatila da ne treba da se veruje svim ljudima. Jer bukvalno imam problem da sam radila takmičenje iz rukometa, ko me prati zna o čemu govorim. I čovjek nam je obećao isplatu, mislim kao neku naknadu. I ja se njim jurim već mjesec dana. Čovjek bukvalno ne plaća i kao stalno nalazi neke izgovore. Čovjek me par puta zove u njegovu kancelariju. Jer ljudi moji odem, izvijem svoje vreme. Jednom ne dođe kao, ja kao nisam mi lepo razumela ovo, ono, bukvalno porodica je pisao ponedjeljak, ja sam mi lepo razumela, okej. Onda je bila situacija da, i to je direktor sportskog centra u Vrnjačkoj Banji, mislim, užas. I ja sam me razumela kao, okej, odah utrag. I tad se nije pojavio i on mi pisao definitivno petak. Ja odim ljudi moji petak, lik mi se ne javlja na telefon. Mislim, brate, koji kreten, ja bukvalno ne razumijem, ja bi ti ljudi streljala. Jer ako nešto obećaš, molim te ispuni. Ja sam jako alergična na to igranje sa tuđim vremenom. Jer bukvalno mi idu ispiti kao, ja sam 40 minuta koliko potrošim da dođem do tebe. Kao mogla sam da naučim jednu cijelu lekciju. Tako da, ne znam. Inače, stavljam highlighter. Možda stavite malo više highlightera kao nova godina i ja nisam neki fan. Inače,
Meni se sviđa, bukvalno klasika neka. Ko hoće može da stavi crveni karmin, ja ne znam kreten kada nanosim crveni karmin. Ono, bukvalno ću se usvinjiti, a to ne želim s obzirom da se na samom početku usvinjila sa ovim glupim pudrom. I to sam usvinjila trenerku, sva sreća pa je stara i ne nosi me, tako da inače bih se doslovno ubila i mislim da će se moja majka ubiti sa mnom jer konstantno usvinjim garderobu koja se šminkam. Ne znam zašto. Inače, želim da pojačam rumenilo, s obzirom da, kada mislim da ovo ne jako, ali ljudi moji, ja obožavam rumenilo, šta da vam kažem. Inače, da već sam rekla, ako želite neki jači moment, možete da stavite neke šljokice preko cijelog kapka i da vam bude bukvalno na top, tipa zlatkaste. Ja to neću raditi jer, kao što sam već rekla, ne stojim imam oku i bukvalno sam matala to da radim jer vidim šta lepo ispada na mojim slikama, šta ne. Inače, ljudi moji, sada prelazimo na usta. Inače, ja ću koristiti ove dve olovke, pitnju su one BM olovke. Jedna je u nijansi 24, inače moja najmiljena nijansa koju koristim bukvalno ko nezdrava je 23. Ali sa ovom 24-kom ću da samo kao... Inače, olovke su doslovno zrele za rezanje, tako da... Ne znam, da li sad neki dobar za rezač, s obzirom da ovaj Aurin koristim i bukvalno mi je sjebao većina olovaka. Ako znate neki dobar za rezač, molim vas pišite mi i da nije Essence, mi je Essence isto ne odgovara. Tako da ja sam godin imala problem sa stavljanjem svojih usana. S obzirom nisam znala šta me odgovara. Ja će čutaću jer bukvalno ne znam crtam usta kada pričam. Inače, da, treba će mi jedan ljudi moj mali savjet, a to je kako da se stara svojih crnih bubuljica jer su mi izašle ovdje kod usne i to me strašno nervira. Tako da, ako znate što da može kod njih, ono spišite. Inače, ja spremam jer imam sa drugaricama na koncert Zorice Brunslik, kao, bože moj, s obzirom da je danas Zorica, sutra Amadeus i preko sutra je Jayla. Kao, ne znam, sad idem kući, jer sam cijel dan presedela učeći. Tako da, ono, onda slušam zvuku, s obzirom da ja, kao nisam neki fanatik te narodne muzike, ali iskreno volim, mislim, manje više znam skoro sve te pesme zbog veselja, kao, ljudi moji, nemoguće da živite u Srbiji da ne znate pesme Zorice Brunslik, Vesel Zmijanac 108 je već u fazi raspada. I to svi su otkrala da jako puno volim da radim lokne, da mi lokne jako lepo stoje. Čas različno da li da stavim i ove druge kao olovke. Inače, što se tiče ovog mog iskustva, snimit ću story time, ja se nadam da ću uspjeti da uzem novac, s obzirom da sam ga zaradila. Ali vidjet ćemo, mada imam par stvari na umu šta ću raditi. Ako čovjek i ne da. Tako da snimit ću definitivno story time, da čujete cijelu priču, jer ljudi su takva govni idioti da vama ne mogu da opišem. I da, uglavnom to je to. Inače, ja koristim Kikov karmin. I jako puno volim, kupila sam u Genovi ove godine, totalno random i iskreno nije mi trebao, ali kao, kupila sam ga tada bukvalno najomiljeniji i koristim ovu četkicu i kao utapkavam ga. I sada ću uzeti ovu olovku i vi ako želite, ljudi moji, zbog nekog intenzivnijeg luka, slobodno možete stavite i sjaj i neki jači karmin. Ja ne volim i
to je bukvalno eto to. Ljudi moji, to je bilo sve za ovaj video. Znam da je malo video konfuzan, ali rekla sam da ova godina nije baš bila toliko zanimljiva. Osim putovanja, jednostavno putovanje su bila doslovno highlight ove godine. I ponovo napominjem Azerbejdžan. Tako da, iz tog razloga vam se izvinjam što je video malo konfuzan. Nadam se da sam pomogla kako da se našminkate na godišnjoj noći. Tako da, uglavnom to je to. I želim da se zahvalim na skoro 500 subscribera i na podršci. Da znate da zaista svaku kritiku prihvatam i trudim se da izbacim sve poštapalice. Me bukvalno, doslovno počelo nervirati. Tako da, uglavnom to je to. Ja želim srećnu novu godinu, novogodišnje praznike i da vam se ostvari svaka želja.